Evo, ovo bi bio jedan od mojih predloga za šminku za matursko veče. To veče treba da budete glamurozni i dozvolite sebi da zasijate. Znači, šljokice slobodno, sedefaste senke, šta god. Ja sam odabrala ovu zlatnu varijantu, ali vi možete šta god vam se slaže uz odeću koju imate ili nakit. Znači, možete šljokice u drugoj boji staviti i sve ostalo isto, prilagoditi karmin, igrajte se malo, budite maštoviti, to veče je sve dozvoljeno. Ovaj prelepi nakit koji ja imam na sebi, znači stvarno je divan, predivan, onako baš je za maturu i za tu priliku. Možete ga u Somboru kupiti u prodavnici Kristina, to vjerojatno svi Somborci već znaju, ali ono što je bitno za vas koji gledate, a niste iz Sombora, ostavit ću linkove dole za Facebook stranicu i možete ovaj nakit poručiti i preko interneta. Znači, povoljne su skroz cene, ja mislim da je čak ovo, znači ova predivna ogrlica je 600 dinara, nećete verovati, znači stvarno je divan komplet. Evo još jedna kombinacija nakita, malo nežnija varijanta, isto je sa zlatnim, znači ide uz ovaj make-up. Ja se nadam da ćete vi odabrati nešto ovako lepo za vas. I nadam se da vam se dopala ova šminka, pa možda baš ovako i da se našminkate za to veče. Sve proizvode koje sam koristila napisat ću dole u info kao i uvek. I naravno ostavit ću link za ovaj predivan nakit. Ako vam se dopalo, lajkujte. Ako se još niste prijavili na moj kanal, prijavite se da dobijate redovno obaveštenja o novim videima. Komentarišite, vola bih da čujem i vaš komentar vezan za ovaj izgled ili možda šta ste vi planirali, kako da se našminkate za to veče. Ljubim vas puno, budite veseli, lepi.